Koliko je, eto sad baš kad si se dotako i spomenuo si taj ego i dosta primjera znam ljudi koji su recimo bili na prethodnim poslovima, na nekim visokim funkcijama, gdje to što si ti rekao u toku dana ima x poziva, pa onda dođeš u situaciju da sad ti treba isto prvo taj switch, da sad ti moraš da budeš neko ko će da cima. Kako se izboriš tu sa egom da ga vratiš negdje u normalu, pošto ta pozicija, eto, generalnog direktora Coca-Cola, recimo ovdje, može ta ego da odvede na neke visine, pa sad ti sa tih visina negdje svoj ego moraš da vratiš skroz dole. To je pitanje, bukvalno, ja mislim, mentalnog zdravlja. Uh-huh. I ja mislim da ako nisi u stanju s tim da se izboriš, uopšte da razumeš veličinu pozicije institucije i ako se primiš da si ti pozicija, uh-huh, u bilo čemu, to je sad, pa mislim, mi to dosta imamo dosta u politici kod nas, generacijama. I to jeste na neki način usud kojim mi naši političari trebali da se time bave, da to razumeju, da im neko, da nekako se pripreme za to. Što to znači? Da ti nisi šofer, sekretarica, ustanova, institucija. Ti si, što bi rekli, to, voziš se na biciklu na posao, ideš autobusom na posao. Ti treba da sadržiš da ostaneš normalan. Mislim, to je, da, mi pitanje mentalnog, to je pitanje mentalnog zdravlja. Ako si naduvan paun, ostaćeš ceo život naduvan paun, ali ništa nećeš postići. Mm-hmm. Ista stvar, znaš, recimo, pošto je to sad u preduzetništvu, pošto život i biznis imaju cikličnost, vrlo sličnu, i ima onaj čuveni, neki, ja ga i često citiram i volim, onaj ekonomista Erich Reinhardt. On je... On piše o preduzetništvu i na jedan vrlo zanimljiv način o tome kako se podiže neki. To je isto ko beba, ko mala beba. I da to ima svoj neki život. I kao što firma ima životni tok, tako i naše poslovanje ima neke svoje zakonitosti po kojima radi. I onda je jedno od tih osnovnih zakonitosti, ne smiješ nikada da se primiš. Nemoj da ti padne na pamet da pomisliš da si genije. I da ti biznis, da si fenomenalan u biznisu. Jer to je odmah iza toga ide okuka. Znači, ali ako si prirodan, hladnokrvan, ako držiš kontakt sa onim, onda ćeš da se nosiš i kroz dobro vreme, i nećeš da poletiš kad bi mogao, a nećeš ni da se olupaš o zemlju s druge strane. Nego ćeš da imaš snagu da se držiš na nekoj normalnoj... To se, ne znam, to se isto uči. Možda se i to uči kroz, možda ima neki coach za to. Da. Kad spominješ te teškoće početne koje svaki ono preduzetnik negde prolazi, je li bilo nekad trenutak ono da si pomislio da odustaneš i da se pitaš šta će meni bre ovo sve u životu? Ma ko nije, ma koliko hoćeš. Prošle godine, na primjer, nije. Što je bila najgora godina od kad smo napravili školu. Uh-huh. Prošle godine je bila, ali onda proradi taj inat. Ja sam inače očigledno neki taj, imam taj jak gen. Je li tako? Je li teško? Ali kako da ne? Kako? Regularno. Vidi koliko puta imaš ti neki ideju, neki projekat u okviru posla koji mi sa nekim entuzijazmom smislimo, lansiramo, plasiramo. Niko nije zainteresovan. Dovedeš neki program, ne znam, imali smo stvarno, ne znam, gosta iz inostranstva, nekog profana koji je bio, na primjer, to mi je bilo jako žao, dekana, on je bio emeritus Cranfield School of Management, strašna škola engleska. Napisao čovjek 20 knjiga iz marketinga, iz managementa, ozbiljan. Ma kako i mi da ga zvali da dođe ovdje gostovanje, neko, ne znam, ja, 5 ljudi, 10 ljudi se prijavlja. Sad ti učiš iz tih grešaka. Ne znaju, nije im zanimljiv, nisi dobro iskomunicirao, ništa. Probaš pa onda naučiš nešto iz toga, pa onda ideš isto to pa se pojavi. Mogu bi čak da kažem da ni jedna od ovih naših ideja koje mi imamo u okviru školskih programa, a imamo stvarno ozbiljno veliki portfolio, ni jedna nije da je iz prve nastala. Znači sve je neki derivat do nečeg, pa onda se to malo pomeri. Pa to je klasično u stvari neko... preduzetništvo, inovacija u ovom, u obrazovanju. Uh-huh.
Šta je bilo, recimo, eto, kad kažeš da je bilo tih jako teških trenutaka da ono razmišljaš, eto, šta će mi sve ovo i da li da odustanem, šta je bio taj, ajde da se vratimo na kantar opet, što nije dalo da se to desi? Pa, ne znam. Ako odustaneš, onda znači da to nije za tebe, ta neka. Znači, i to isto ne znači da to je samo test neki. Da li je to za tebe ili nije, da li je to, za tebe, je li to tvoja, je li ti to misija? Mm-hmm. Ako ti je misija, nema nikog problema. Ako je to tvoja svrha, super. Ako si tu oportuno, ima nešto bolje oportuno. Mm-hmm. Što ima strašan neki deda koga sam ja slušao dole u Župi, onaj Budimir, što pravi vina, ona. Ne znam da li je, nadam se da je još uvijek živ, divan, deka, on je videogradar ceo život. Uh-huh. I on je nama pričao, ako mi sedimo oko njega, bilo to prvno 5-6 godina. Znate, koliko ste vi imali berbi? On kaže, imao sam, ne znam, 40, 50 berbi. Sad, mi smo svi tu poslovnjaci, koliko si bilansa potpisao u životu? To je to, koliko si završnih računa? Pa je li bila svakako? Kaže, najveći broj berbi je bio onako, da se preživi. Nekoliko je bilo ovih berbi koje su bile katastrofa, da ništa nije rodilo. I bilo je par koje su bile baš dobre. Pa šta ćeš da radiš? Jel ti si to izabrao da ti je to posao? Pa nećeš da preoreš da gajiš ananas. Zato što je ove godine kurentan ananas, a sledeće godine kurentna paprika. Izaberi šta je tvoj posao. Uh-huh. I drago mi je da sam ja isto to isto spoznao. Da mi trebalo vreme da to isto spoznam. Jer recimo, ja sam prvih 15 godina karijere tako, sve me je zanimalo, sve mi je bilo i ovo i ono. I skupiš i onda u nekom trenutku kažeš to. To je to. Negde je taj, eto, ono, oportunizam, da ga tako nazovemo, odlika preduzetnika, da svaka ta neka svetlucava stvar koja se javi privlači pažnju i negde je možda i odlika tog sazrevanja, eto, to što si rekao da je baš da imaš taj fokus i da je to to. Sećaš li se možda kad se to desilo kod tebe? Fokusiranje? Da. 40. 40. Ima mnogo naših ovih đaka u školi. I tu ima sigurno neki pattern. Ne bi se iznenadio da Amerikanci imaju neke studije koje su uradili na uzorcima te generacije. To ide ovako. Ti si recimo u 30. high flyer. Krene nešto. Nešto ti se čini da si super, a onda krene diversifikacija. Jer uspeo sam u ovom, pa možda mogu još ovo, pa onda ide samopouzdanje sa tom energije, onda se iz ovog u stvari širi krug ovako i onda pada fokus, jel tako? I koncentracija i onda odjedanput počinje, vidi ovde problem, ovde, i onda srećeš, nama dolaze recimo tako to, đaci u 40. koji su pojavni oblici. Imam više biznisa, jako sam uspešan i ovo. I onda imam, recimo, termin da dođem na predavanja, pa se javim dan pre da, u stvari, zbog posla ne mogu. Imam da predam neki rad koji treba da se preda, pa tražim odlaganje, nisam stigao. Imam pod stresom, kad dođem tamo, ne mogu da se skoncentrišem, ne mogu da pratim, stalno izlazim i tako dalje. I to su pojavni indikatori da je vreme da se fokusiraš. I ako se ne fokusiraš ponovo, rizikuješ u stvari sve. Ako se ne vratiš u ono šta si ti, svašta rizikuješ. Prvo zdravstveno, onda porodično, onda Znači, to su vezane stvari. Preduzetništvo je mnogo fatalnije za porodicu nego što je korporativni život. Koliko je stvari iz tog korporativnog života sada, ako gledamo, odnosno korporativnog upravljanja ljudima koje si imao prilike u tom nekom, ajde, pod znacima navoda, prethodnom životu, bilo prenosivo sad na samu školu? Pa na školu dosta. Na posao kojim se bavim dosta. A ovako, generalno, u životu, kad bi rekao koliko bi to bilo korisno da se bavim nekim drugim poslom, a ne obrazovanjem, nisam siguran. Nisam siguran. To su sve neka, u stvari, visoko specijalizovana znanja. Ko kaže da ti
ne možeš da budeš dobar preduzetnik ili privrednik ako ne znaš da napraviš prezentaciju u PowerPointu ili ako ne znaš da napraviš strateški plan. Ko kaže da ti ne znaš da razmišljaš strateški ako ne znaš da napraviš? To su sve tehnike. A samopouzdanje je dobar ostatak iz toga. Znaš recimo koju si prošao kilometražu. Pa ja sam u tom korporativnom smislu, u smislu dokumenata, planova, ljudi, intervjuisanja, otpuštanja, misliš šta god hoćeš, ja sam kao mečka sa taksija koja je prešla 400.000, 600.000 kilometara, dva put menjali cilindre, ništa nisu menjali. Znači, ali otprilike dobro održavana, ali da. Imaš osjećaj, kako, znaš, imaš osjećaj, mnogo toga je prošlo. Taj osjećaj je dobar i on je nekako znan, ali isto ne sme da bude zavodljiv. Zato što to što radi tamo ne znači da će da radi i ovde. Ima neku dozu, ima nešto, neka mudrost iz toga, iz toga izađe. Ali tehnički se to sve nauči, to upravljanje poslovanjem, da ga tako nazovem, ili menadžmentom, ono što je, to je tehnički sve savladivo. Samo je pitanje da li si radoznao, da li hoćeš i da li imaš suštinu zbog čega. Znači, ako ti nemaš supstancu, džaba ti to. To je ovo kad ovi kažu, završio sam menadžment kao smer na fakultetu. Da, šta? Mnogo je teže da budeš menadžer opšte prakse, a mnogo se lakše uči menadžment kad ti imaš neko osnovno zanimanje. Znači, mnogo će se bolje zalepiti upravljačke veštine na tehnologa prehrane koji je dobio priliku da vodi pogon za proizvodnju od 100 ljudi u nekoj fabrici i loži se na svoj posao što je tehnolog prehrane, nego što će se zalepiti za neko dete koje je čulo da je menadžment u stvari super i da bi on volio da bude menadžer. Tako da, preduzetnik s idejom koji nešto uspeo i koji nešto na njega će sve možda stavimo od upravljačkih veština. Znači, nema kraja. Sve što treba. To je, recimo, što bi rekao naš narod, prazna vreća ne može uspravno stajati. Ako nemaš sadržinu, džaba. Šta je možda neki prvi uspeh ili neka odskočna daska, nešto što je u početcima, eto, ako bi mogao da izdvojiš sa samih početaka škole, nešto što je bilo onako i za tebe ispunjujuće i nešto što je omogućilo samoj školi da pređe na neku višu fazu? Pa dobro, ima nekoliko, to su neke one rimske stepenice. Znači, nema ono 3-4 stepenice, to je, otkud znam, 150 stepenika od kojih ide malo ovako i onako. Pa vidi, prvi neki milestone je bio u suštini proof of concept, da je jedan školski program zaživeo. I to je, u ono vreme, prvi taj koji smo napravili je bio, zvali smo ga Srpski management program. To je ono što se danas zove general management program i on jeste klasa general management programa. I to je bilo, u suštini, to je isto inovacija. Znači, ja sam napravio kurikulum programa koji su 1, 2, 3, 4, 10 nekih oblasti koje trebaju i to smo krenuli u nultoj godini. To je da propagiramo kao komunikacije, financije, i imate te datume i ovo. I kao što to ljudi, obično početnici, što ni ne znaju ljudi koji sad kreću time da se bave, jako je teško da se tebi sad sve neko ti se prijavi na oglas. I sad ćeš ti si stavioš i na svojoj Facebook stranici ili na LinkedInu i pohrliše ko ludi da ti daju pare i da dođu kod tebe da ih ti obučaš. Znači, nije to baš tako jednostavno, a nije bilo ni onomad. Ja sam odmah shvatio u sekundi, ovo neće da valja, ovo mora da vežemo u celinu. I ja, pošto sam bio na nekom takvom programu na Ashridge u Engleskoj, nešto mi general management program bilo nekako bez veze i nešto mi bilo generičko, kao šta ima veze, ja sam to krstio srpski management program. Za naše menadžere, naše direktore, naše talente. Ti bi se iznenadio koliko danas ima ljudi koji su ta prva generacija. To smo možda jednu ili dve godine tako zvali, a onda smo prešli u ovo generički, jer su počeli da nam se javljaju iz Bugarske, iz, ne znam, Bosne, iz ovo, okolnih zemalja. Čak smo imali
to, ne znam, nekog iz Hrvatske, nešto je bilo da ih ne, kao ne iritiramo, kao bolje za biznis da se to zove General Management Program. E, to je bio prvi milestone. Znači, to je bilo prvo, gledaš i vidiš, aha, radi. Mm-hmm. Radi, kako ti kažem, puf, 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 ovako, ali vidiš da dobija nešto to. Mm-hmm. Dobija. To bi, recimo, bio jedan milestone. Drugi milestone koji bi bio važan bi bio, na primjer, kad smo podigli školu na Mokroj Gori. Mm-hmm. To je bilo, recimo, 5 godina kasnije. Mm-hmm. I to je bilo stvarno, jedan put ti sad vidiš da imaš zgradu, imaš namenski prostor, imaš nešto što je to, što daje otelotvorenje školi. Treći milestone je bio saznanje da mi više ne moramo, ja ne moram više nikog da vučem za ruku da bi nam bio predavač. To je mnogo zanimljivo. Znači, mi dobijamo mailove, pa ne znam, recimo možda jednomesečno neki upit od nekoga koji je jasno je prepoznato, jesi dobar poslovnjak, jesi dobar zanatlija, osjećaš neku potrebu da to svoje znanje preneseš. Mi smo organizacija koja će te rado saslušati. I imamo, evo sad imamo 2 previewa u sljedeći četvrtak, ono pred praznik smo organizovali. I stvarno se raduješ time se raduješ iz škole. Ko ima novi, koga ćemo mi da tu uklopimo. Znaš šta, nije loš milestone bio ni prošla godina. Da smo pretekli. To je bio jako veliki izazov i organizacioni i finansijski i ovi da ostanemo na nogama, jer mi smo se ipak, za ovu vrstu posla smo mi relativno složena struktura. Prostor ovde, prostor na Mokroj Gori, ljudi, predavači, ogromna za nas, ogromna količina love se daje na licence, različite dozvole, sertifikate, članstva u međunarodnim organizacijama, što je sve nešto da bi ti održavao neki kontinuitet rada i reputaciju i nešto. Drago mi je da je to za nama. Mm-hmm. Šta su stvari koje si ti menjao kod sebe u zadnjih ovih, recimo, 12-13 godina od postojanja škole? Ili možda neke osobine dodatne koje si morao da usvojiš da bi škola opstala, napredovala i da bi bila ovakva kakva je danas? Dosta sam se promenio. Mnogo sam se promenio. Mislim da škola ne bi mogla da nastane i da opstane kad bi se ponašao kao što se ponašam danas. Onomad sam imao mnogo više drajva, neke tvrdoglave žeđi da ta stvar uspe. I bio sam u tome ko živko mrtav. I to sigurno nije jednostavno za saradnike. Znaš, to su kad gledaš, na primjer, pa uopšte te preduzetničke poduhvate koji su van klišeja. To je ona priča o profilu ličnosti Steve Jobsa. Bi volio da radiš za njega ili ne bi volio da radiš za njega. Pa oni jedni kažu vidi nikad u životu, a drugi kažu vidi da me zove iz groba išao bi sad za njim. Gledaš kako posmatraš stvari. Tako da taj adrenalin koji sam imao onda i tu neku, isto i tu korporativnu, u nas to, i godine. To je drugačije danas. Znači, ima tome sigurno 2 godine, možda i 3, mnogo više slušam ljude oko sebe. Drugo, imam mlade ljude koji su stasali. Jedna je stvar kad ti podižeš biznis gde ni sam sebi nisi siguran da veruješ oko toga šta je to što ti radiš? To isto i tebi je to neka stvar koja je u relativnoj magli. Drugo, to je usluga. To je usluga koja se kod nas ne zna. Jedna stvar, mnogo bi lakše proizvodiš plastične čaše ili ne znam, neku ambalažu ili neki deo za mašinsku industriju. Intelektualna usluga, visoko intelektualna usluga koju ti treba pružiš ljudima koji su obrazovani, iskusni, pametni, treba ti plate i da kažu doći ću za to, a da to nije, znaš, da nije asocijacija vidi šta je o prodaja magle, što je, i da imam, da ti sistemski to isto uspeš da radiš tako da to je nešto što je stvar koja je kontinuirana. A da ne kupiš, nisam ja kupio toolkit, nije meni došao neko da mi donao neku knjigu kako radi neko, nego smo mi to
na pamet krojili sopstvenu i znanje, iskustvo i tako dalje. Na to sam možda najviše ponosan. Mhm. Znaš, ako bi me pitao šta je jedna najveća vrednost od celog tog truda 12-godišnjeg, to je što je, mislim, da smo famozan know-how sabrali, uključujući znanja za mene, koje vrednije, koje je stavilo u funkciju sve ono što je bilo pre, što je na neki način bilo naučeno, korporativno pravila, što si ga doveo u neku hibridnu funkciju, da to, je li to korisno ovde? Mm-hmm. Nemoj da mi pričaš o balance scorecardu i nemam pojma Kaizenu ili već šta sve postoji od metodologije. Nije svaka organizacija za svaki metod. Mm-hmm. To je onaj najteži, onaj policentrični sistem za koji moraš mnogo da znaš i moraš da si mnogo dobar internista da bi ti nekom rekao, aha, ovde, znači imaš ovde, pa ti imaš sigurno problem sa, ne znam, nečim drugim, daj ti pomognem, ovo je za tebe. Mm-hmm. A ne prodajem, imam cipele, pa samo valjam cipele. Da. Nego, i slatko je, taj deo je, to je recimo nešto na što sam stvarno, baš mislim da to jeste najveća vrednost MŠM-a danas. I to što ima ekipa koja dugo radi, i predavačka, i ljudi koji su rukovodioci unutra, s kojima radimo to, najmanje pet i više godina. Mm-hmm. To je sad već... Mm-hmm. Razumeš, možeš malo da ti se smeje brk, možda pustiš njih, možda slušaš i da kažeš, vidi, momci, ovo radite sami. Fali nam koleginica u kancelariji. Mi smo, iako promovišemo u svakom smislu rodnu ravnopravnost, volimo na programima da vidimo da imamo što više žena u menadžmentu, u liderstvu i forume organizujemo na tu temu i... Ali mi kao organizacija fali nam, imamo, mnogo smo muška organizacija. I to ćemo u budućnosti malo promeniti. Ali je teško zbog putovanja, zbog terena. Da, da. A reci mi, kad već spominješ kolege, šta je tebi bilo važno pri odabiru toga ko će biti kolege? Šta si gledao u tim ljudima? To je odlično pitanje za buduće preduzetnike. Ja sam napravio... radio, pa, nije mi nešto naročito pomoglo korporativno iskustvo u toj prvoj inicijalnoj fazi. Danas gledamo ko se vrednosno ne uklapa u školu, može da je najbolji mogući stručnjak na svetu, ali ako ne razume ideologiju onog što mi radimo, kulturu onoga što promovišemo, nismo mi mesto za tebe. To je otprilike poruka. I to smo vrlo, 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 vrlo dobro iščistili. Ali to nije bilo tako od početka. Sad sam to hteo da ti pitam, baš je li to bilo ili ne, je došlo ne. Kao isto to neka bilo, lekcija? Nije. To je bilo, vidi, da kažemo, nemo kažem s konca i konopca. Znači, mi smo imali... Zahvaljujući mom prethodnom iskustvu, iskustvu koje imam iz poslovanja i tako, ovde nije bilo loših, u školi nema loših predavača, nije bilo nikad loših predavača. Znači, tu je bilo samo oni koji su uklopljiviji, na primjer, za nastavu ili oni koji su manje uklopljivi. Bilo je da li ti nacentrirano preporučiš nekom program ili gledaš da bi postigao neki volumen, nekom nešto treba, a ti ni ne znaš u stvari da li je to baš za njega, pa mu u prodaji kažu, pa dobro, ali ti hoćeš to, evo ti to. To je druga stvar koju smo, recimo, naučili i počistili tokom vremena. Da uopšte nema potrebe, ako mi vidimo da to nije za tebe program ili za tog tvog čoveka, vidi da ne rizikujemo. Nije ideja da prodamo po svaku cenu. Zanimljiv sam imao pre neki mesec dijalog sa tim, pa me pita klijent, pa zar vi niste u sukobu interesa, zar vama nije u interesu da mi što više prodate? Ne, meni je u interesu da dugo možeš da koristiš naše usluga, jedino ćeš ih dugo koristiti ako budeš vidio da ti mi dajemo vrednost. A to da li ću ja da prodam tebi danas pet, a da se posle sutra nikad više ne vidimo i da ti kažeš vidi, ovaj nam je uvalio pet programa za školu, nešto, to nije model. To smo i naučili. To smo isto naučili. Ima svakakvih nauka koje čovjek, misliš da si kao pametan pa si znao to ranije, s 10-15 godini, ne. Ne. Kad pričamo tako eto i tim nekim lekcijama i o odlukama koje si morao da donosiš kroz ovih
12 godina postojanja škole. Kako su one donošene? Je li tu više bilo oslanjanje na neki korporativni način analitike ili je bilo prisutno i tog nekog preduzetničkog instinkta? Oba. Obojica, što bi rekli. Naprimer, ja sam vrlo, ljudi kažu, da ne bude sada ja sebe, ljudi kažu da sam vrlo pedantan i precizan i dobro organizovan i to. I ja volim sve to. Ja sam onaj pisač. Ja sve volim da imam zapisano, imam sve svoje, pravi sam taj, planovi, akcioni planovi, gde sam pogrešio, gde nisam. Sve volim da imam, da sam anticipirao u napred. Pa sad, da li se to zove plan ili se zove se analize, se nešta god. I gledao sam, recimo, pre neki dan sam gledao naše projekcije koje sam ja pisao 2010. za 5 godina. 2000 ili 2015. za 5 godina. Ono, top line, otprilike 15. 16. sad vidi, ovaj naš posao je takav da nema, da je predvidivost takva da tebi svaki 1. januar počinješ iz nule. Nemaš ugovore koji su fiksni, višegodišnji. Nije kao formalno obrazovanje. Da kad ti upišeš studente, on je tvoj 4 godine. Nije, ovo je sve on project. Mnogo mi je zanimljivo bilo da vidim kako smo to precizno napravili, koliko smo prevazišli plan u odnosu na ono šta je bilo, da kažemo, saznanja 2015. A onda, pošto smo sad radili pre neki dan projekcije za 25. Bio sam fasciniran što kad sam ja to napravio, za vikend mi nešto trebalo, pa sam to sedao i pisao, a onda sam zamolio našu šeficu financija, koja je direktorku, koja radi kod nas 7 godina, od početka, to je prvi posao, molim te, Aleksandar, proveri da sam dobro upario u Excelu formule, da li se sve slaže kako treba, da prosto, princip četvoročio. I ona mi kaže, sve ste vi to dobro sabrali, evo vam projekcije koje sam ja pravila pre nedelju dana, za nešto mi je drugo trebalo, mi je tražilo za neku međunarodnu organizaciju koju da nešto apliciramo. Neverovatno koliko se slažemo. Či ona radi samostalno projekcije, petogodišnje. One se, ali bukvalno, možda u 2% razlikuju. Pazi, mi nismo nikakva industrija koja je da ti sad imaš komade, ugovore, ali to je već, smo se mentalno iskalibrirali da znamo šta su. Ja mislim da je to vrednost nenormalna. Znači, kad dođeš do te neke faze, to je... E sad, nijedna od tih velikih odluka nije bila bez impulsa. To je, jedna strana kantara je projekcije. Druga strana kantara, pitanje je da li bi škola nastala da nije bilo preduzetničkog impulsa i tvrdoglavosti. Ne bi ni jedan kampus, ni na Mokroj Gori, ni u Beogradu nastao tako što bi mi smo rešili, pa smo projektovali, pa smo budžetirali CAPEX, pa smo... Mora da budu, te stvari mora budu isto manjka. Preduzimač rizika je preduzetnik. A upravljač rizikom je menadžer. Ovaj kalkuliše rizika, ovaj mora da, ovaj nema razvoja bez preduzimanja rizika. I to je, nisam se libio da preuzmem rizika u životu. Sve što je moglo se rizikuje, nijedna me okuka nije zaobišla. Je li bilo strah? Kako nije? Kako nije? Kako si se sa njim borio? Pisao sam noću kad se probudim, imam sam neki folder. Pa jedan sam izbrisao tih nekih prvih 5 godina, bilo mi totalno morbidno da se na to vraćam. A sad imam neki koji je mnogo, mnogo benigniji. Ali to je ono, recimo, budiš se noću. To je, recimo, neka. Budiš to se, budiš se noću od straha. Ili od brige. I onda meni, moj način, metodologija moje terapije je bila odmah, nema nikako spavanja, vrćenja u krevetu, odmah ustani i na papir, na kompjuter, pa sad reci, brine me ovo, šta će ovo, kako će ovo, i sebi kaže, ako je ovo, možda bi moglo ovo, ako je ovo, možda bi moglo ovo, i sad to sve izgleda maglovito, ali to se, recimo, između 2 i 4 ujutru, kad si ti to sve popisao, to u stvari ti si sebi napravio neku plan, nešto ga, raščistio si teren,
I sit se naspavaš, recimo, još jedno dva sata, tri, onda ideš na posao. A onda kad se probudiš ujutru ponovo, nemaš nikakvu brigu. To ti se sve čini jednostavno. A ima, pitali su te korporativne, one penzionisane korporativne egzekutive. Znaš to, šta je bila, za čim najviše žalite? Završila se karijera, game over i sad ne znam da im spisak, ne znam, nisam bio s porodicom ili bio sam ili veo ovo ili nešto, svašta nešto ima. Pa šta je na najvišem prvom mestu, pa onda ide gap, pa onda idu svi ti ostali. Previše sam brinuo. Previše sam brinuo. Ne vidim, ja sad kad gledam, gdje ja kapiram, Bože zdravlje, ja imam sinoš 10-15 godina, ima tu. I to tek sad dolazi neka prava zrelost, gde ne radiš ništa više na mišiće i ne radiš ništa više nego ima ceo sistem koji to, koji to nosi. Ali nisam siguran da sam manje brinuo i da sam imao manje tih nesanica ili besanih noći ili toga, ovo bi bilo ovako. Ma isto bi bilo. To je... Ali ko će to razumeš? To je... Ko Ivo Andrić, znaš, lako je sa mesecima i godinama, ali aj ti preživi sekunde i minute. Kad govorimo o mesecima i godinama uvida koje imaš u, ajde da kažemo, privredu Srbije i jednu i drugu tu stranu, i preduzimače rizika i upravljače rizicima, kako je to izgledalo u početku, kako ti to deluje danas i koliki je taj neki put koji smo kao država, da to tako nazovem, kao privreda prešli? Pa ja bih gledao samo ovo što je sad, da kažem, gledao bih zadnjih 20 godina. Mislim da ovo nema potrebe gledati ovo što je bilo pre, jer to je neka vrsta neregularnih, u stvari, uslova bila i nije tu bilo, tu nije bilo vreme za neko pravo preduzetništvo. Ovo od, recimo, zadnjih 20 godina jeste. I ja mislim da je napravljen solidan napredak. Znači, ne mislim da je sad to nešto čemu mi treba da se opijanimo od sreće. Nismo Island i nismo Finska i nismo nešto sad zemlja u kojoj cveta i buja preduzetništvo, pa poludeli su svi od sreće. Nije to, ali se pravi jedno solidno tkanje. I to naročito je vidljivo, recimo, ne znam da li deliš to mišljenje, možda zadnjih 5-6 godina. Jer je to se nešto zapatilo. To je bila i ono kupi-prodaj do 2008. To je bilo ono, kupio na privatizaciji, pa nije ovo. Onda je bilo, vidi, ko živko mrtav jedno, dve godine od svih tih koji su se zadužili, ko će da pretekne, ko neće. Pa je bilo onoga da ljudi ne plaćaju, jel da? Da imaš ono nelikvidnost u privredi, pa si otvaraš firmu da bi se samo zadužio, da bi nekog ono ukanalio. Znači, svašta je tu bilo. Ja imam utisak, makar ovaj krug sa kojim mi tesno sarađujemo, a to je, ne znam, recimo možda 300 partnera, klijenata, firmi različitih, da toga nema više, da je to ozbiljno smanjeno. I vidiš da ima nekih novih biznisa, ima novih koji ne vidiš, koji neće da se eksponiraju, koji nemaju potrebe da budu na dnevniku, koji rade, ovaj izvozi komponente neke, seče nešto na CNC mašinama, uživa. Ovaj drugi pravi neko sušeno voće, pakuje, pa nekom prodaje kao veliki dom. Ali od toga počinju da žive porodice, da imaš 50 zaposlenih, 100 zaposlenih. Znači, nije mala stvar ako je neko za 5-6 godina, na primjer, od neke male SZR, STR došao da bude poslodavac za 50-60 ljudi, od čega živi 50 porodice. Ja kapiram da je sljedećih 10 godina, ako mi budemo imali, što bih rekli, ne treba nam nikakva veća podrška nego što postoji. Nema potrebe da se kuka za nečim, dajte nam ovo, dajte. Samo da ostanu uslovi aziz, da mogu da puste ljude da rade, da ćemo mi imati ozbiljnu akceleraciju preduzetništva. A to je ono što je važno za ovu ekonomiju. Znači, lukavo je bilo, vidi, ti si imao ogroman porast nezaposlenosti. Oni su morali da privuku ljude subvencijama, da otvore fabrike po ovim strance, jer domaći kapacitet za to nije postao. Kako god bi mi volili da promovišemo domaću privredu, nisi ti imao kadra organizaciji i to da bi tako nešto moglo da nosi. A ti si zaposlio one u Leskovcu, ovde, onda gde si imao veliki broj tih giganata što su propali. Valjevu i tako dalje. I to je meni skroz okej.
Tako da, ako bih hteo da sumiram, da li je nešto moglo da bude sistemski, brže, da nešto sad eksplodira, vidi, možda i moglo, ali ovo je skroz okej. I ako bi se samo tako dozvolilo da se tako nastavi, ne treba nama, znaš, ono, ko brzo poleti, eksplodira, taj brzo i padne. Nama treba se stvori jedna rezilijentna, zdrava, preduzetna kultura. I ona se polako stvara. Po krajnjoj liniji vidi to što ti radiš, broj pratilaca, broj ljudi koji imaju oko, ono što mi vidimo okolo da postoje, pa nešto sigurno je rezidual da se na to oslika. Drugo, nije ni ta ideja, sad važno je da budeš, zaposli se u banci po bilo kojoj plati, jer je to, mi vam nije ni to više, kaka je to fora? To je bilo 2001. Su ljudi mislili, došao, nemam pojma, da ne sad ne pominjem banku. Jeste. Ili došla ta američka neka firma pa zaposlila, ne znam. Mislim da je u našem genu je ta vrsta neke malo samostalnosti koju imamo, to je naša kulturološka odlika. Znači, ja sam nekad za neki projekat preduzetnički koji se zvao Budi svoj čovek radio istraživanje tržišta. I to je bilo četvrte, pete godine, četvrte. I onda smo radili koliki je potencijal preduzetnički u Srbiji. Bilo je 10%, imam to negde još uvek taj dokument, otprilike 10% ljudi aktivno razmišlja, a 10% pasivno. Što znači pasivno? Definisali smo aktivno, radim na tome. Pa sad imam neki plan ili imam neki prototip ili nešto smo mi definisali kao kriterijum. A ove voleo bi bili ovih drugih 10% kad bi se stekli uslovi. Ja danas intervjuišem ljude, to što sam bio u Čačku i neke mlade menadžere i to, nijedan u toj grupi mi nije rekao da mu desetogodišnji plan nije ništa drugo osim neko preduzetništvo. Vezano za sopstvenu zemlju, za neku farmu, za nešto što im, znaš šta, mi smo kapitalno slobodni ljudi, to bi isto ljudi kod nas morali da razumeju. 90% nekretnina u Beogradu, ja mislim da nije pod hipotekom. Znaš, Knjaz Miloš je Srbima dao lični ekonomski suverenitet transferom imovine i transferom vlasništva. Tako da, ako bi nekom trebali da zahvale naši ljudi za to što su slobodni, a možda toga nisu ni svesni, to bi bilo A, Knjaz Miloš, B, Sloba sa transferom, s privatizacijom stanova i tim, jer si time stekao da 95% nekretnina u Švajcarskoj su po vlasništvu banaka. Znaš ti kakav je to zamajac kad bi ovde ljudi znali, znači ti imaš šta imaš, ti si solventan da pokreneš neki posao, možda nisi likvidan, ali to je strašan potencijal. I imamo dovoljno osjećaj ludila i tog našeg patriotizma da dokažemo da je Srbija, znaš, dugo smo mi bili nekako, ne znam bolji izraz od potcenjenog, ali nekako, da, nismo zaslužili ni suštinski, ni istorijski da budemo tako nekako stavljeni u tu poziciju da smo, znaš, i sad se to vezuje, sad se to polako sve šnira. Prošla je ta tema, nismo mi ni sami inicirali da se zovemo ponovo Srbija, to nam palo u krilo, ali kad se već zovemo, mnogo je lepo da imaš sad neke proizvode koji su made in Srbija, da ima nešto da ti, pa je ovo što ti dovodiš, partnere iz Holandije, što, znaš, puno ti srce kad ti neko dođe pa kaže wow. To ništa drugo nama ne treba. Kad govorimo o značaju edukacije i da govorimo sad da izuzmemo te neke korporativne klijente sa kojima radite. Ako gledamo preduzetnike same i ako gledamo njihovo razumevanje toga da je edukacija zaposlenih njihovih isto jedna od ključnih stvari, koliko se to promenilo, recimo, negde u zadnjim godinama, pošto imaš, eto, uvid od nekih 12 godina kad si pokrenuo školu i sad, koliko se to negde osvestilo kod naših mnogo preduzetnika? Ne samo kod preduzetnika, osvestilo se mnogo i kod korporativaca. Što bi rekli, nemoj mi ta dva razdvajati. Znaš kako, pre recimo 10 godina je bilo san korporacija. Sam ja negde menadžer, službeni auto, kola,
to malo, ako sam muškarac, imam sat, onaj malo veći, dobio sam neku malo bolju kancelariju i tako dalje. Jer je bilo, nije bilo uzora u preduzetništvu. Znaš, ti si bio gore ili si bio to, super tajkun i onda ide rupa. Ništa, sve ostalo je muka ili si negde menadžer zaposlen negde za nekog, uključujući možda i tog istog tajkuna. U međuvremenu se ta skala, ta paleta popunila. Maš inženjera koji je započeo neki svoj posao i od toga pristojno živi. A radio je možda u toj istoj banci prethodno. Imaš IT-evca koji je smislio neku aplikaciju i nešto i rekao hvala, doviđenja. Imaš nekoga ko nikad nije radio u korporaciji i nije ni mislio da radi, pa je nešto uspeo. I sad se pravi taj blending koji je zanimljiv. I to se vidi kroz programe, recimo, škole. Da ima trećina korporativaca na ovim, recimo, programima za iskusnije koje mi radimo. Ljude, kad kažem iskusnije, to su recimo 10-15 godina iskustva. Ili ima neki preduzetnički projekat već sa strane ili aktivno, što je u stvari ovo, pravim polako bypass, pravim ko za ono što sam ja imao, soft landing samo na neki drugi način, testiraš sebe i to je potpuno legitimno. I to će isto da podspeši preduzetništvo, znaš, obrazovanje. I ono što si pomenuo jeste tu ključno. To ne je sad neko obrazovanje, sad mi kažemo, važno je mnogo da ljudi budu naobrazovani. Mi smo na... Ovo je specifična oblast, ovo se radi o poslovnom obrazovanju. Moraš da znaš, hoćeš da napraviš firmu, moraš da znaš šta će te čeka sljedećih 5 godina. To je kao one, kad kupiš, ima ona knjiga Dr. Spock za brigu o deci kad se novorođenče. Znači, zna se, zna. Od 20 dana ima ovo, od mjesec dana ima ovo, u 5 mjeseci ti se jave kolike, onda će da prohoda, onda treba da ne nosi pelenu, onda pazi da despa. E, potpuno je isto u preduzetništvu. Pa ti radiš na tome. Znači, ima, ljude treba u tom smislu opismeniti. Treba im reći, aha, ja sam vlasnik neke firme, polako razmišljam da prenesem to na nekog, na porodicu ili na neke saradnike. Kako to sad ja da uradim? To je zanat. I to je obrazovanje. O tom obrazovanju mi govorimo. To bi bio neki, što bi Englezi rekli, applied science-a. Mi je ovdje neko primenjeno obrazovanje. Sad kad si se već dohvatio i porodice, ovaj, tvoj sin je deo škole. Kako je izgledalo uopšte tvoj odnos sa njim vezano za otac nešto radi? Jel postojala želja njegova? Jel postojala želja možda tvoje ćerke isto da se uključi u to i kako si ti celokupan taj odnos roditeljski sa njima regulisao što se samog biznisa tiče? Da, da. Pa džaba ti neki zanat i saznanje. Tu si na ispitu kao i svako drugi. Mi smo izabrali formulu da tu nema nikakve moje, nije bilo ni salesmanske, ni bilo kakve druge veštine primenjene, nego je došla je inicijativa s druge strane. I tome smo pristupili, ne ja toliko više, Aleksej, vrlo racionalno da se to omeđalo na godinu dana probe. Pa da vidimo. I ja mu nisam šef, ja mu nisam rukovodilac, on ima svog rukovodioca. Kad kažem ovo je naš, ja ga predstavljam, kažem ovo je naš koordinator marketinga i moj sin, on kaže ne, prvo sam sin. Pa sam... Znači, dobro, lakše je u nekom okruženju da tako kažem ko je u tom smislu vaspitano, da to razumemo, to nam je posao pa se time bavimo. Pa nam je na neki način ti je poznato šta su tu mogući izazovi. Ali nema pretpostavljanja i nema, ako bi sad nekom ko je u nekoj sličnoj poziciji bio, da ne zakriljuju to roditelji sa svojim projekcijama i svojim željama i sve je okej. Iako se neko uključi od porodice, iako se ne uključi, samo da nije na silu. Znači, ako je prirodno, onda će sve biti lepo iako postoji, a da ne bude. Znaš kako to, moj sin mora bude teniser. Igra tenis, bit će Novak Đoković. Samo to ne, jer time se ne čini nikakva u
usluga. Ali to je opet isto vezano sa egom, suetom, nekim, ne znam, prirodnim možda i vaspitanjem. Kad govorimo o preduzetnicima, da se sad dotaknemo ovih koji su tu možda negde da razmišljaju da uđu u preduzetničke vode. I sad sa svim iskustvom koje imaš danas i ovim korporativnim i ovim preduzetničkim, šta su neki saveti koje bi dao onima koji nas prate, a možda su ili tek krenuli ili planiraju da krenu? Prvi savet bi bio želja. Ako nema snažne želje, i bolje ne. Drugo, pitajte sebe zašto. Ako su odgovori nervira me šef, muka mi je na poslu ili dosadno mi je, ne. Mora da postoji neki dublji razlog zašto. Treći savet je, sve će biti teže nego što ste inicijalno planirali. Četvrti savet će biti taman kad vam se čini da ste se potpuno razočarali i da to sve nema smisla, doći će neka nagrada. I to je, nisam trčao nikad maraton, ali sam skoro došao do maratona, spremio sam se prošle godine pa me korona. Ali to je, da, to je dobra neka trka i ako je čovjek u tom smislu, zamišljajte to. Da postoji stabilan dah, dobri otkucaj srca i ide to dugo, da to ide na... Ali da je nenormalno zadovoljstvo, da nema ideja da napraviš nešto svoje je stvarno jednako uzbudljiva kao da dobiš decu. To je jednaka vrsta uzbuđenja. Mene često neko kad pita, ja kažem imam dvoje dece i imao sam jedno četvoro, petoro dece u preduzetničkim poduhvatima i nisu svi bili dobri i uspešni. Bilo i ovakih i onakih. Ali je strašan osjećaj. To je... Ne znam da li ima, da li svako može da bude preduzetnik. Ima ta teorija da li se rađa ili se pravi. Ali svako ko ima nešto u stomaku, greota da ne proba. To mi je... Da, da. A kad probaš, ne smiješ da se povlačiš. Kad gledaš sad negde školu i njenu neku, recimo, viziju za narednih 5 godina, kako ona izgleda? Škola je sve više poznata kao koncept obrazovanja van Srbije. Mislim da ima nekoliko programa koji su ozbiljan novum u obrazovanju poslovnom i koje predstavljaju neku praksu koja nije čak ni standardna međunarodna praksa, koja bi bila najbolja neka međunarodna praksa. I ja mislim da to polako će doći prepoznat, biti prepoznato. U stvari, na neki način je već prepoznato, ali tu sad idu neki procesi verifikacije, akreditacije nekih međunarodnih, ali mislim da tu imamo šta da damo. I to je jedan par rukava. Drugi par je da ozbiljno omasovimo poslovno obrazovanje, da bude dostupno bukvalno svakom ko za to ima potrebu, želju i minimum nekog talenta ili interesovanja u raznim poljima, da se uzme taj širi dijapazon. I treće i najvažnije je sve manje vidim sebe kao centralnu figuru u tome, a sve više vidim svoje saradnike i udeličare u školi koji će biti, koji jesu ili su bili ili će biti moji partneri, tako da ja vidim da škola, ne znam, će biti moj legat našem društvu, mojoj porodici, mojim zaposlenima.
Mm-hmm. I onima koji su, đaci koji su postali bolji ljudi kroz školu i mm-hmm. bolji biznisi kroz školu. To je, ja zadovoljan. Mm-hmm. Kad govoriš o tom odvajanju, pada li ono teško sad kad već razmišljaš o njemu i hoće li biti teško kad dođe taj neki trenutak možda da se ti odatle makneš na bilo koji način? Ne. Ne. Mm-hmm. Okay. Siguran sam da ne. Znači, ono što je moja obaveza je da to, dok još ima da se, šta još, zašta je još moguće iskoristiti iskustvo i zrelost koju ja imam. Ipak je potrebno naše obrazovanje, poslovno i ništa nije 12 godina za poslovnu školu. Mm-hmm. Znači, 20 godina će biti neka, da kažemo, pristojna, neka da si izašao iz puberteta. Mm-hmm. Škola. Mm-hmm. Znači, ako hoćeš da imaš nešto, to je ipak potrebno da to nije... Nije pržionica kafe, nije kafić da ima sezonalitet, dve sezone pa dovoljno amortizuju se stolice i godno. Ovo je kompleksnija stvar. Ali ima, znaš, ima neverovatno dobra količina ljudi koji su oko škole, na jedan, drugi, treći način. Popet nekom najsavremenijem poslovnom modelu. Znaš, mi smo klasičan primer Lina. Imamo program, kurikulum bolji nego što imaju ili kompleksniji nego što imaju neki fakulteti, ali nemamo te troškove. Mm-hmm. Nemamo tu vrstu fleksibilnosti, rigidnosti, a ti neko dahće za vrat zato što si ga primio za stalno. Ne, nas ocenjuju na svakom predavanju. Mm-hmm. Znači, dobiješ evaluaciju, radiš ljudima koji su ko mi, koji ako ti nisi relevantan, pa iskasape te najstrašnije. Mm-hmm. Obiješ ocene, znaš, to je to najbolji svet koji mi imamo, to ljudi ne razumeju, znaš, to bi, šta je biti rukovodilac, to su u društvima nekim normalnim, to su ti, to su ljudi koji su ozbiljno cenjeni i poštovani, zanimanje višeg stresa, višeg stepena odgovornosti, nije šala. Mm-hmm. Znaš, kad tebi neko na engleskom kaže, ono, on je executive ili nešto, ili entrepreneur, ili, vidi, zna se šta to nosi sa sobom. Mm-hmm. Srđane, dva sata skoro razgovora onako proleti. Ja sve razmišljam šta je čoveče, koliko ovaj postavlja pitanja. Đorđe, ne znam više odakle da izvlačim. Pa sa svim tim iskustvom koje ti imaš, nema tu šta da se izvlači. To tako onako lagano ide i negde pitanje sa kojim završimo svaki razgovor. Da ti sad imaš priliku da se vratiš tih nekih 12 godina unazad i onom Srđanu koji se sprema da pokrene sve ovo što vidimo danas i da mu daš neki mentorski savet, šta je to što bi ti njemu rekao? Nema, brineš, bit će sve u redu. Mm-hmm. Kratko i jasno. Da. Jel bi brinuo svejedno taj Srđan i kad bi čuo taj savet? No, ne, brinuo bi. Brinuo. Kako ne? Ne bi poslušao savet. Bilo bi važi. Da, bilo bi. Ali znaš šta? Da budem u tom smislu jasan, ogroman broj ljudi, prijatelja, poznanika, partnera, ti daju energiju koji su oko. Znači, tu nije bila teška situacija. Znači, kad bi počeo da nabrajam, recimo, o nekom trenutku ću morati da uzmem sve da nabrojim, kome sam sve zahvalan. Mm-hmm. To je... Ozbiljan spisak, znaš, tu je, vidiš, tu strašne stvari naučiš o tome, vidiš koliko u stvari ima ljudi koji na neki način dele, su spremni da te podrže u tvojoj ideji i sudbini. Mm-hmm. To nije nikakva šala, znaš, to je ozbiljna obaveza, nije nikako, ne možeš, sa tim se ne zeza. Mm-hmm. Tako da, tako. Srđane, hvala ti puno na gostoprimstvu ovde, na podeljenoj i nekoj životnoj priči i mudrostima koje su onako plaćene verovatno nekom visokom cenom. Želim da ti zahvalim na eto tom nekom i prosvetiteljskom poslu koji ti i tvoj tim radite što se naše privrede ovde celokupne tiče, koja je ono što smo rekli negde i dalje u fazi samog inicijalnog razvoja 30 godina, to je, poredeći sa nekim razvijenim zemljama, tek na ono, smešna usporedba. Siguran sam da je vaš rad doprineo tome da privreda Srbije izgleda
mnogo bolje nego što bi izgledala da nije bilo ove tvoje neke ideje, vizije koju si uspeo da dovedeš na ovaj jedan nivo i želim da i tebi i tvojim saradnicima poželim da nastavite da radite jedan sjajan posao i da sve ovo negde što si rekao za narednih 5 godina bude baš tako kako ste planirali. Pa, hvala ti, Đorđe. Meni je veliko zadovoljstvo bilo da imamo priliku da razgovaramo, naročito sa tobom, jer mislim da smo saborci. I ta transferzala nije slučajna, znaš, Mionica, idemo gore, ravna Suvogo, ravna gora, Debelo brdo i tamo do Mokre Gore, blizu smo. I to je jako lepa tura. Nije laka za vožnju, ali je jako uzbudljiva. I to je ta metafora. Ja tebi želim da što više preduzetnika animiramo na tom zajedničkom zadatku, da one koji su već opredeljeni, da ih na neki način, da im pomognemo da nemaju te dečije bolesti, a da ti sledeći put dođeš kod mene u oblak kad bude prilike. Bože zdravlja. Hvala ti puno još jednom i hvala vama što ste bili sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno.